odličan rekvizit, pogotovo za nogometaše, Sai Strike. To sam vidio Alana Pearsona koji je kondicijski trener Arsenala bio, koji je napravio svoj SQ International. Znači, dobro je za bočno kretanje i ono što imate na nogometu, neko lažno kretanje, da se odgurnete. Dosta igrača je previsoko, ne gurne se. Znači, tu si hop, hop. Znači, nemojte imati između neke skipove, nego si tu, odgurneš se. Ideš brzo, ok. Možeš napred, natrag. Ja mogu tu, ovdje, ali pozicija ta da se mogu odgurnuti. Nemojte imati predugačak korak ovdje. Znači, moram ići ovdje, hop, imat ruke, hop, da se odgurnem. To možemo isto sa loptom raditi. Sad će Ilija napraviti sa loptom. Bitno je samo da neko drži s jedne strane ili da bude stabilno. Idemo prvo bočno, idemo, kreni. Ajmo, gurni se. Hop, ajmo još, gurni se. Hop, dobro, samo radi. Ajmo, hop. Odlično, gledajte sad ovo, ostani, možete glavom, par puta ćemo i glavom, ajmo, idemo, gurni se, hop, idemo još, gurni se, hop, odlično. Sad će napraviti samo par puta naprijed natrag, ja ću tu isto stati, da mu držim, ajmo, par komada, gurni se tako, gurni se, ok, ajmo, promijeni nogu, hop, bravo, odlično, gurni se. Super, znači, vrlo jednostavan i efikasan rekvizit da naučiš da si nagnut naprijed i za prvi korak, i za zaustavljanje, i za kretanje.